U nedelju uveče konačno ćemo saznati ko zapravo vuče konce u Srbiji. Kakva je to veza između tajkuna i kriminalaca? Šta traže teroristi iz komšiluka u Beogradu? Zašto vrh policije štiti najmoćnije prestupnike? Sprema li se haos i državni udar u zemlji? Koja je uloga Rusa u svemu tome i kome će pripasti Longinovo koplje? Longinovo koplje? A da, pričamo o seriji Senke nad Balkanom. Uplaši se na trenutak. Dame i gospodo, naš gost večeras, Dragan Bjelogrlić! Ćao, Bjelo. Dobrodošao. Bolje vas našao. Pažljivo sam pratio sve epizode Senke nad Balkanom i evo jedna trivija, možda je ni ti ne znaš. Ni u jednoj epizodi ne pojavljuje se džinovska jelka. Sad mi je jasno i zašto. 83.000 evra za jelku. Kako tebi deluje ova lepa cifra za ne tako lepu jelku? Pa, nas su, eto, optuživali da smo vrlo drsko, bezobrazno, maštovite, ali čak ni mi u svom bezobrazluku i drskosti nismo mogli da dosegnemo taj nivo da izmislimo jelku koja toliko košta. A i da jesmo, teško da bi imali para, pošto naša jedna epizoda košta koliko cela jelka i eto, ne znam, tamo gde prestaje logika, počinje srpska politika. Lepo rečeno. A verovatno će jednog dana neko snimiti seriju Jelke nad Balkanom. Joj, nemoj seriju, koliko bi to tek koštalo ako jedna jelka košta? A dobro, kad se poprave budžeti, mislim. Jelka nad Balkanom, ako bi glumio malog? A, imam. Imam podelu. Kičić, ali bez Brčića. Dobro. Ok, pozdrav Kiletu. U Senkama imamo priliku da vidimo neke zanimljive rituale, ali koliko god da su ovi rituali u seriji krvavi, čini mi se da nisu bizarni kao ovo što smo videli u Moskvi. Govorim naravno o potapanju jazavičara u rezervoar, u čast posete Vučića Moskvi. Bjelo, Putin će sigurno opet nekad u Beograd. Kako da mu se revanširamo? Sa Putinom nije lako, ali mislim da bi... Šta potopiti? Imam ideju. Recimo, mislim da bi mogli u tim nekim, tom duelu nas i Rusa u bizarnim eksperimentima, mogli da odgovorimo sa, znači, jazavičaru u vodi i sa našim penzionerom na hlebu i vodi. I vodi. I sad kažemo, recimo, ok, ako vaš jazavičar može pod vodom, da vidimo može li jazavičar da izdrži za... Može li penzioner naš? Ne, ne, ne. Prvo, da li može jazavičar za 15.000 da izdrži ceo mesec? Uje. Garantujem da ne može. A onda kažemo, a sada potopimo mi našeg penzionera i to u Savsku vodu, za 13. penziju, garantujem duplo više od jazavičara. Šta priča? On bi potapao penzionere, naše srpske. Ja garantujem da bi izdržao duže. Izdržao bi duže od Jazovića. Dobro. Samo da napomenem, nijedan penzioner nije povređen tokom snimanja ove emisije. Ali svakako, ja mislim da Rusi vežbaju tu veštinu disanja pod vodom, a mi treba da vežbamo malo veštinu disanja iznad vode. Još nismo savladali. U nedelju je posljednja epizoda prve sezone Senki nad Balkanom. Od mene kao fana serije veliki aplauz i pošto ne nosim kapu, reći ću skidam glavu za sve što ste do sada uradili. Bravo. Hvala. Hvala, Kneziću. Hvala. Dokad ćemo morati da čekamo na novu dozu od sečenih glava? Lako se čovjek navikne na dobro. Pa moram da te razočaram u sljedećoj sezoni koja će gotovo izvesno biti, neće biti odsečeni glava. Već se sve posekli što je moglo. Posekli smo uglavnom sve. Biće raznih drugih zanimljivih stvari. Možda će biti potapanje nekih ovih jataganmalskih goniča u bure. Vidiš, to su te nove ideje koje mi crpimo iz realnosti stavamo. U svakom slučaju, za jednu godinu dana. Biće novih stvari. Ok, da li se sada zna, ostajete li na RTS-u, pominje se prelazak na Top TV? Pa, još uvijek se ne zna, znaće se, ja mislim, do kraja ove godine imamo ponudu i od RTS-a i još od dve kompanije. Nažalost, ponuda od RTS-a je najslabija. A ja lično bih voleo da nastavim na RTS-u, ali vidjet ćemo. Ok, pojedini zameraju seriji da nije baš sve tako bilo kako ste vi predstavili.
Budale! Pa ne, stvarno, ako hoćete dokumentarni pristup, gledajte, brate, Montevideo. Tako je. To je sve baš tako kao što je bilo. Jel ti smetaju kritike vezane za, kako da kažem, slobodnije tumačenje istorijskih činjenica? Pa ne, ja sam očekivao mnogo više, iskreno, jer ova serija je po mnogo čemu inovativna za našu televiziju, za našu publiku i u stilu i estetici, stilizaciji i u tretiranju epohe. Tako da, očekivao sam te reakcije, čak i više kažem, ali ono što je bitno da se desilo zadatak pop kulture, u što spada film i televizija, ili televizijski igrani program, jeste da tretirajući određeni istorijski ličnosti i događaje zainteresuje publiku svojom poetskom istinom, znači ne dokumentarnom istinom, svojom poetskom istinom da ih zainteresuje za stvarne događaje. I mislim da su Senke upravo školski primer kako se to može desiti, jer ne znam koliko vidiš, ali bukvalno poslednjih mesec i po dana imamo ogroman broj feljtona o Mustafi Golubiću, generalu Vrangelu, Arčibaldu Rajsu, Petru Živkoviću i tako dalje. Znači, upravo smo postigli ono što smo želeli i što jedna serija treba da uradi. Upravo si, daj im krvi seksa i pratit će sve. Godi li vam poređenja sa serijama poput Peaky Blinders, Tabu, Vavilon, Berlin, da li ste tu možda nalazili inspiraciju za vašu seriju ili je ipak dominantan uticaj inspektora Bokija i Pajka iz serijala Ćao inspektore? Ja znaš ko je bio Boki? Pa Bata Životinja i Boro Stipanović. Da, ja sam pravljen po Pajku. Po Pajku, očigledno. Pa, znaš kako, Tabu je prikazivan kad smo mi već snimali, a Vavilon je izašao posle nas. Jeste, da. Tako da teško da je to mogao da bude uzor. Imali smo dosta uzora, između njih i Peaky Blinders. Recimo jedna serija koju niko ne pominje, Boardwalk Empire ili Carstvo zla od Scorsesea je recimo možda najinspirativnija bila za mene, a od domaćih stvari... Pre svega Žika Pavlović i mislim da je Jatagan mala cela urađena pod nekim uticajem njegovim ili nekim, da kažem, mojim ličnim odnosom prema njegovom opusu. Naravno da smo, naša emisija kao TV profesionalci, ljubomorni na uspeh i gledanost vaše serije. Pa evo, ako se slažeš, našeg pokušaja da uništimo nešto zaista kvalitetno i lepo. Senke nad Balkanom, iskreni trailer. Uf. Evo ga. Serija koja počinje kao ubice moga popa, a nastavlja kao glave lete, a bijela se leši. Pijana pandurđina. Ista kao Montevideo, samo bez fudbala i Mime Karadžića, ali sa glavama. Puno glava i seksa. Puno seksa. Šteta što nema Mime Karadžića. Raskošne toalete, šampanjac, opiju. Dekadencija, vrela mlada tela i Miša sa molom. Ko je ubio popa? Ko seče glave? Čije je Longinovo koplje? Dobro, to nije sporno, Longinovo je. Šta predstavlja ova šara i ko je pobogu pustio Vladimira Kecmanovića da glumi u seriji? Dragan Petrović Pele u ulozi doktora, pa čik se razboli. Tamara Krcunović u glavnoj ulozi. Glavnoj. Viktor Savić. Ali ne brinite, brzo ga ubiju. Nemojte, molim. Pravi Rusi u ulozi Rusa. Zarud. I pravi Makedonci u ulozi Makedonaca. Ste vi Makedonci? Ne, Indijanci. E, ali ovo nije pravi Ante Pavelić, proverili smo na Google-u. Gordan Kičić kao tajkun zlikovac. Ne, nije Đilas. Onaj lik iz reklame za pivo kao krojač. Golman iz Montevidea kao inspektor Pletkosić. Vlati tim pištoljima, ću da me ubijas. Boba iz Boljeg života kao inspektor Tanasijević i Marija Bergam u gunju, negližeu i čizmama. Pa tako se tad nosio šta. U seriji za koju je Tarantino rekao jebote, kako su ovo snimili? U ostvarenju koje je postiglo gotovo nemoguće ide na RTS-u, a gledanije je od Radoša Bajića. Senke nad Balkanom. Izvinjavam se. Ne, dobro je.
Slatko sam se nasmejao. I dolazimo, evo, do ključnog pitanja. Koja crna sunca, kakva Longinova koplja? Da li je pravi smisao i suština vaše serije biti gledaniji od Radoša Bajića? Ne, naravno, ali... Rekao sam ti malo pre, kad smo pričali i ja, kad smo počeli da ovo radimo i neposredno pre emitovanja, nisam verovao da će ovo biti tako gledana serija. Prosto sam imao zebnju zato što uvek kada radite nešto što je novo, što pomera neke granice, teško da možete da pretpostavite na kakav će to prijemno ići, ali... Mogu da kažem, evo sad na kraju serije, da sam ponosan pre svega na razbijanje jedne teze da publici treba davati samo banalne, jednostavne i glupave sadržaje. Jer publika to voli. Da, jer publika to voli. To je teza koju su izmislili oni koji na taj način dolaze do lako stečenog i prevarom stečenog novca. Dragan Bjelogrlić. Hvala ti puno, hvala ti puno na gostovanju. Mi ćemo svi čuvati glave do... Da nije Radoš Bajić? A ja ovaj baš. Dobroveče. Ovo je za tebe, pretpostavljam. Slobodno, slobodno. Da otvorim polako. Pa, slobodno. Šta? Nije valjda... Mima Karadžić. A lopta, pa zbog Montevideo, šta ste mislili? Mislio sam Mima. Hvala Nenade, hvala Nenade. Evo ruk. Zbog Montevideo, ne znam šta se uplašio bez veze. I sedi, slobodno. E, tako.